Izvolite. Dakle, evo, dragi naši gledalci, evo već smo ušli u program, verovali vi to meni ili ne. Doktor Vesna Dimitrijević-Sečković, u najkraće, mada imate još nekih profesor, pa ono, ja ne znam sve te titule, neka mi bude oprošteno, ali da ste stručnjak na glasu kada je ovo o čemu ćemo da, sada da pričamo. Pozivam vas 26... Ne, to je moj privatan telefon. Kako beš telefon? Telefon za uključenje. Sad sam se zbunio. Dakle, 381, pa pozivni 11-265-0485. Eto, vidite, neki put zablokiraju voditelj. Ali svejedno piše vam tu dole. Dakle, još jednom, doktor Vesna Dimitrijević-Sečković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Dobro, hvala vam na pozivu. Od srca se radujem, od juče se radujem vašoj poseti, jer ćemo pričati o nečemu što je baš uzelo maha ovako globalno. Imamo dve krize u ovom trenutku. Jedna kriza je migrantska, a druga kriza je dijabetes kriza, koja je globalno zahvatila svet. Amerikanci su za sve krivi, to vam ja garantujem, sad ovako stavim ruku na plotnu. Zašto? Jer tačno, i to vas prvo pitam, da su digli taj prag koji govori o tome da li je neko dijabetes tipa 2 ili već nešto gore, sa 6-4, koliko je valjda kod nas, na nekih 10 čak poena indeksa, da bi na taj način jednostavno ljude relaksirali, pa rekli ako imaš 8,5 nema veze, sve to je još u granicama normala. Ima li to istine? Pa možda u nekim, da kažem, nestručnim krugovima, kada oni tako dozvoljavaju, jeli, da može da bude i 8 nešto. Ja, verujte mi. Da, ja se uopšte ne slažem s tim. Ja sam prosto pobornik pooštravanja kriterijuma, znate. Da nije 6, da još malo... kako da ne. Da nije recimo granica za šećer 6,1, kako smo nekad govorili, nego da je 5,6. Jer nama to govori i govore i definicije koje se odnose na metabolički sindrom. Nekad je bilo u toj definiciji jedan od osnovnih kriterijuma je SG kemija 6,1, uz naravno druge kriterijume kao što su masnoće, pritisak i tako dalje. Profesor Alberti, to je jedan naučnik poznati i bio je predsednik IDF-a, Svetske organizacije za dijabetes, on je 2005. godine u Berlinu dao novu definiciju metaboličkog sindroma gde kaže glikemija se spušta sa 6,1 na 5,6. I onda pooštrava naravno i obim struka za muškarce, recimo da nije 102, nego da je 94. Za žene da nije 88, nego da je 80. I ističe da je obim struka prvi i osnovni i najvažniji faktor uz još pridružena dva faktora, a to može biti povišen krvni pritisak, trigliceridi preko 1,7, onaj dobar HDL, holesterol manji 1,0 za muškarce, 1,3 za žene i šta još nismo rekli, i pritisak bilo kad u životu veći od 130-85. Šta to znači? To znači da sad ja kad vidim osobu i kad mi uđe u kancelariju, ja već na osnovu stomačne gojaznosti znam da ta osoba ima već uslove da bude ili premetabolički ili metabolički, ali to je prvi faktor. I samo pitam zbog čega ste došli. Pa kaže, znate, ja imam neki šećer na granici, kao je to 6,2, pa ne znaju da li je šećer ili nije. Znači, predijabetes sigurno, a možda i dijabetes. To posle vidimo kad uradimo OGD test. Drugi faktor, jel uzimate neke lekove? Pa kaže, da, pijem 3 leka za pritisak. I odmah se tu slaže jedna slika, znači vidimo obim struka, glikemija, povišen krvni pritisak. Znači, ja kažem, vi imate metabolički sindrom. A onda ta osoba pita, a šta je to metabolički sindrom? Ja što isto pitam. Pa metabolički sindrom je skup faktora koji vode u dijabetes i u infarkt, kardiovaskularne bolesti. Mi se pravim, ja sam malo smesti. Da, a one osobe koje imaju već dijabetes, onda one se uplaše jer one vide da imaju i obim struka i imaju i pritisak i imaju i masnoće i znači jedne i druge. I oni kažu pa šta je ovo, pa ja imam svih 5 faktora, nije 3 nego 5. Onda ih ja utešim, kažem nemojte da se sekirate, ja znam da svi koji imaju dijabetes imaju 5 faktora i imaju kompletan metabolički sindrom, ali mi ćemo da se borimo i mi možemo da se borimo, mi možemo neke od tih faktora da prosto skinemo, da ih neutrališemo. Jer šta su pokazala naučna ispitivanja? Kada sam znači gledala gojazne predijabetes i dijabetes, ja ću prosto plastično ovako pokazati. Neko može da bude ima samo gojaznost, može da ima dijabetes tip 2. I postoji nešto što se zove predijabetes faza koja vodi u dijabetes, koja može da bude blaža i teža. Ova blaža je povišena glikemija našte, to je ono kad je 6,1 ili po novome 5,6. A teža je kad mu odradimo taj test opterećenja na šećer, uradimo mu OGT test i vidimo da je šećer u drugom satu između 7,8 i 11,1. On je intolerancijan, latentni, skriveni šećer. A ako u drugom satu vidimo da je šećer preko 11,1, odmah pišem diabetes mellitus tip 2 de novo. Što to znači? Pa to je novo otkriveni. Tek, evo, juče je jedna ženica došla kod mene u ambulantu i šećer početni 4,6, a u drugom satu 12.
Ona kaže, pa to znači da imam šećer? Kaže, kako je to moguće, prva vrednost 4,6? Ja kažem, pa eto, moguće. Zato i jeste ovaj test dobar. Jer mnoge osobe koje su gojazne, koje imaju šećer 4,5, nikad se ne bi pomislilo da imaju dijabetes. Vidite, ja se bavim prevencijom dijabetesa. Znači, dugi niz godina, već mogu reći više od 2 decenije, 22-23 godine radim upravo prevenciju dijabetesa, to rano otkrivanje. I tu je suština da prepoznamo nekoga ko ima rizik i da ga spasemo, da nikad ne dobije dijabetes. Ako dobije i ako već ima, i dalje ćemo ga spašavati, da držimo pod dobrom kontrolom, da sprečimo dijabetesne komplikacije koje su brojne, pričat ćemo malo i o tome, ali suština je da sprečimo. Kako ćemo da sprečimo? Pa sprečit ćemo tako što ćemo da damo jedan adekvatan režim ishrane, i o tome ćemo pričati. Mediteranska ishrana je nešto što ja sam donela ovde i jelovnike. Ovo su nam sveže štampani, i ovo su takođe sveže štampani u kliničkoj upotrebi, kojih imamo više vrsta, od počevši od onih restriktivnih 1200, pa koji ja nerado dajem te restriktivne, ali volim da dajem od 1500 za gojaznije ženice, ili recimo od 1800 koje isto može da se prilagodi, i 2000 za muškarce, pa čak imamo jedan od 2500 koji je namenjen sportistima i onim pacijentima koji primaju 4 doze insulina. Znači, to su mlade osobe koje su na intenziviranoj terapiji. Znači, naša omladina koja mora da prima 3 puta brzi insulin pred obrok i uveče dugo delujući pred spavanje. Oni imaju, da kažem, potrebu da dobijaju i malo veću kalorijski unos, i doze mogu da im budu u tom periodu života i veće. Tako da imamo različite te jelovnike, ja ih zovem mediteranske, mediteranski jelovnici, zato što oni imaju određene karakteristike, a to možemo odmah da pomenemo koje su karakteristike i zašto su oni prosto dobri, zato što imaju obilje voća, povrća i žitarica, koje imaju dijetna vlakna. A dijetna vlakna nam prave jednu mrežu u stomaku i onemogućavaju potpunu iskoristivost šećera i masnoća, a daju nam sitost. I mi kad pojedemo porciju kuvane pšenice, kuvanog kukuruza, pasulja, kad pojedemo voće, bilo da je grejp, bilo da je pomoranđa, mandarina, sad kojih ima, jel da, agruma trenutno, ili da je jabuka, kruška, kad pojedemo to voće sve sa onom pulpom, sa korom, vidite da jednostavno imate sitost. Jer ta vlakna naprave mrežu, nema potpune iskoristivosti, znači ni šećera, ni masnoća, i posljedica toga jeste dobar šećer, dobra masnoća, dobar rad digestivnog sistema i prevencija raka debelog creva. Sjajno što ste to rekli, ali ajmo sad ovako. Na mom primjeru, povišen šećer, da li je onda kontraindikovano voće? Ne. Zato što je voće, kažu, kašika šećera. Bez obzira što je to voćni šećer. Znate šta piše u mojim jelovnicima, ovdje u ovoj knjizi Post, put u život, o kojoj ćemo isto malo popričati, a drugo poglavlje knjige jeste mediteranska kardioprotektivna ishrana. Šta to pokazujemo? Da je mediteranska ishrana leči i štiti i od infarkta, i od sloga, i od dijabetesnih komplikacija, znači kardioprotektivna, a onaj ko ima dijabetesa ću samo napraviti ograničenje. Ne jedemo grožđe, smokvu, šljivu i bananu. Samo te 4 voćke ne jedemo, oni koji imaju dijabetes. Znači, grožđe, smokva, šljiva, banana, jer je to voće prepuno šećera. Ili kandirana, sušena voća, jel tako? Ali možete da jedete sada bobičasta voća, jagodu, malinu, kupinu, višnju, trešnju, borovnicu, znači sve moguće voće, pa to je suština zdravlja i života, vitamina. Pa to je... Znači, to ne bi trebalo da utiče pogubno na one koji imaju povišen šećer. Pa tamo posla 30 godina sam radim kao endokrinolog i lečim dijabetes. Kako da ne? Zato si pitan. Sutra će biti predavanje kod mene na klinici za endokrinologiju gdje će doći 100 ljudi iz cele Srbije da pričamo na temu. A znate koja je tema? A moram samo da vam kažem temu da će vam biti interesantna i možda će vas pobuditi da neka pitanja. Samo kažem da nam se uključuju gledalci pa ćemo vidimo tu lampicu svetli. Recite nam gde će biti predavanje. Predavanje će biti klinika za endokrinologiju doktora Subotića 13. Znači, to je mesto gde ja radim. Od koliko sati? U 8:15 ujutru. Jeste jedno sat i po vremena mi pričamo uz diskusiju. Tu su svi moji novi pacijenti, moji stari pacijenti, to su svi oni gojazni. Tu su ženice koje hoće da rode dete, a imaju policistične jajnike. Tu su oni koji imaju depresiju pa su gojazni. Tema predavanja je mediteranska ishrana u prevenciji i lečenju pre metaboličkog i metaboličkog sindroma, pre dijabetesa i dijabetesa.
ateroskleroze sa svim komplikacijama infarktnog gangrena, zatim seksualna disfunkcija i sterilitet i muškaraca i žena, depresija, to je posebna priča. Masna nealkoholna bolest jetre povezana sa metaboličkim sindromom, zatim osteoporoza. Je tako? Mediteranska ishrana ima fantastičan efekt, to sam na jednom predavanju nedavno pričala. Alzheimerova bolest. I dodala bih na kraju, ako sam nešto propustila, desetak je oblasti i karcinom. Znači ishrana u prevenciji i lečenju karcinoma. Ajte vi sad, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Moje ime je Radenko, zovem vas ponovo. Želeo bih da vas pozdravim u studiju, posebno doktorku. A za doktorku bi kasnije imao dva pitanja, a za vas kao voditelj emisije, ako može, jedan predlog. Prvo, izvinjavam se doktorki što ću oduzeti malo vremena. Radi se o tome, znači ako možete da dovete nekog iz ministarstva za energetski zaštićenog kupca. Naime, o čemu se radi? Vlada je se donela prošireni obim programa za energetski zaštićenog kupca, ali invalidi koji imaju oštećenje, znači od 70% do 100%, ne mogu to pravo da ostvare. Dobro. Pitanje za doktorku? Pitanje za doktorku ovako. Prvo, gospođo doktorka, vi ste napomenuli o svi voći povrća grejpfrut. Po analizama nekih studija ili američkih ili strani, oni kažu da se grejpfrut ne uklapa sa određenim lekovima. Aha, to je sinergija. Da, da. Ajde, to je jedno pitanje. Drugo pitanje? Drugo pitanje, zaboravim se, želim da vas pozdravim, ali bih vas zamolio, ako možete ovo za energetski, da pozovete nekoga u studiju. I samo je pitanje, zašto invalidi sa telesnim oštećenjem ne mogu da ostvare to pravo? Dobro, hvala vam na ideji, pa ćemo da vidimo, ali ajde sada da vidimo, ja sam to isto nešto čitao. Postoje neka ograničenja, jel da, i za neke bolesti i neke lekove, a i tu ljudi koji prosto imaju, da kažem, te bolesti i te lekove mogu da budu isključeni, ali to ne znači da ćemo mi isključiti agrume i citruse i sva to voće, prosto to nam je voće koje nam je prebogato vitaminom C i ja insistiram da treba da se, pogotovo sad u zimskim mesecima, kad mi nemamo naše sezonsko voće, kad ga nema toliko, znate, postoje, sada ima jabuka, još uvek može da se nađu neke kruške od prošle godine, ali generalno ne bih išla na neka uvozna voća, tipa sad nekih uvoznih jagoda i svega, možda ovi citrusi mogu da nam budu dobra potpora što se tiče vitamina C i drugih vitamina. Se vratimo i našoj priči o debeljucama. Kažete, kad vidite nekog da ima samo taj jedan, pogotovo kad je dete u pitanju, stomačić, onda vas to alarmira, bar vama se pali jedna crvena lampica. I šta onda preduzeti? Kako to onda roditelji sarađuju? Vi u stvari mene pitate vezano za premetabolički sindrom. Tačno tako, da. Premetabolički da. Sindrom. Pa znate kako, ja nisam znala ranije da je taj stomačić toliko prosto ozbiljan i da nosite, ali ovo sve što pričam, ovo je sve dokazano sada kroz nauku poslednjih 10 godina. Šta se desilo? Da je gojaznost i dijabetes koji je bio kod starije životne dobi iza 45. 50. pre jedno 10 godina pojavio se u Americi. I to je za mene bio izazov, pošto radim odrasle, da vidim na dečijem nivou, iako nisam pedijatar, po preporuci dolazili su i mlađi, znači od 7. do 15. Onda sam imao jednu grupu od 16. do 20. adolescenti i posle uključila moje studente medicine od 20. do 30. I danas imamo nekih 400-500 uključenih, znači tih mladih osoba gojaznih. I šta smo radili? Radili smo ispitivanja da vidimo da li je ono što se dešava kod mladih isto kao kod odraslih, taj test opterećenja šećerom i kolika je zapravo prisutnost predijabetesa. I našli smo podatak da predijabetes kod mladih iznosi 8 do 13%, bilo da se radi o tom blažem ili težem obliku, što je veoma značajno. Nema još uvek dijabetesa tip 2. Znači, nema, to su pojedinačni, sporadični slučajevi, ali je mnogo, znači, onih gojaznih koji, ako se ne preduzme ništa, preći će u predijabetes, a kasnije u dijabetes. I vidite, kad sam gledala te osobe koje imaju tri faktora, za njih smo znali da oni imaju visok nivo insulina, da imaju tu insulinsku rezistenciju, pa neke faktore zapaljenja koje se luče u stomaku, jer smatra se da masno tkivo stomaka je jedan novo izrasli organ. Praktično. Koji je hormonski aktivan i koji luči te citokine, interleukin 2, interleukin 6, tumor, nekrozis faktor, svašta. A opet ti citokini deluju na jetru, pa ona produkuje neki C-reaktivni protein koji je jeftina metoda, može svako da je uradi. Ovi su citokini skupa metoda i služi samo za nauku, a CRP može svako da uradi, jeftina metoda. A šta nam pokazuje?
CRP nama pokazuje kolika je inflamacija, koliko je zapaljenje tog masnog tkiva i koliki je rizik te osobe sutra za infarkt. Koliki je rizik da dobije depresiju? To su neka nova moja istraživanja, o tome ćemo pričati. Znači, tu mi je CRP bitan. I vidite šta se dešava. Znači, svako ko ima metabolički, pokazalo se da ima CRP, ima visok insulin, ima početne masnoće, ima pritisak, to su oni koji imaju tri faktora. Ja napravim grupu šta je onaj koji ima samo stomačić. Ili stomačić plus nizak HDL kod deteta. I vidim da već to dete i ono ima visok insulin. Nema 90 jedinica prosječnu vrednost kao što imaju ovi sa metaboličkim, kad saberemo sve vrednosti u toku tog testa, ali ima 50, a normalno je recimo da bude srednja vrednost 20 kod mršavog. Znači to dete je već na putu da ima hiperinsulinizam sa insulinskom rezistencijom, da ima taj CRP kao faktor inflamacije, da ima početni povišen krvni pritisak. I ono što sam zapazila kod svih, to je isto jako lepa tema, i kod metaboličkog i kod premetaboličnog, da si, u našem uopšte u zemlji našli da svi imaju veoma veliku, nisku antioksidantnu zaštitu. Što direktno vodi? Što direktno vodi ili indirektno? U hronične bolesti kao što je dijabetes, kao što je infarkt, kao što je rak. Konačno. Kao što je rak. Evo, jutro sam imala ženicu. Ima jednu autoimunu bolest i pričamo o tome. Koliko je autoimunih bolesti, koliko ja danas imam Hashimoto tiroiditisa, koliko imam žena koje mi zbog Hashimoto tiroiditisa ulaze u hiper i hipotireozu, a u osnovi cele priče je smanjena antioksidantna zaštita. U osnovi cele priče je stres, ali ima i drugih faktora antioksidantne zaštite, ali ja ću samo da ih prosto pobrojim. Šta nam pogoršava antioksidantnu zaštitu? To je nepravilna ishrana sa malo voća i povrća, pržena i pohovana hrana gde se stvaraju lipidni peroksidi, pa onda stres i hronični i akutni i emocionalni stres, pa zatim pušenje i aktivno i pasivno, prekomeran unos alkohola, ne kažem čaša crnog vina ponekad, ali prekomeran, i onda imamo još nešto, smanjena fizička aktivnost. To sve smanjuje antioksidantnu zaštitu. Mi smo to merili preko određenih enzima koji su skupi, danas ih nemamo. Imali smo pre 10 godina superoksid dismutaza, glutation peroksidaza, totalni antioksidantni status. I to je većina mojih radova koje sam ja u svetu izlagala prethodnih godina po kongresima. Ali sam prosto donela jedan zaključak, znači da imamo malu antioksidantnu zaštitu i rizik za autoimune bolesti, i rizik za hronične bolesti, i rizik za rak. Postavlja se pitanje, možemo li da utičemo kako da dignemo tu antioksidantnu zaštitu? Da povećamo unos voća i povrća. I onda sam ja vidjela da je mediteranska ishrana da je pravi put. Doći ćemo do toga. A odmah, onda, samo onda, da vidimo, ja se izvinjam, da vidimo ko se to sada u ovom trenutku nama javlja. Dobro. Da vidimo, imamo i tu, naravno, tu interakciju sa gledalcima. Izvolite, minut. Ajte u minut pitanje, molim vas. Halo? Ako ste tu, ako niste, onda brzo da se vratimo i našoj mediteranskoj. Da, hoću samo da kažem, da završimo misao kako da dignemo antioksidante i sprečimo rak. Znači, ishrana sa voćem i povrćem, da nema pržanja i pohovanja, da hrana bude kuvana, dinstana da vodi sa dodatkom ulja na kraju, pečena u rerni, maslinovog ulja, ponekad električni roštilj, priprema na pari, maslinovo ulje, pa onda da prestanemo da pušimo, prestanak uzimanja alkohola, da uključimo fizičku aktivnost, da smanjimo stres, da širimo ljubav. E, ljubav, e sad dobro. Ja kad mi kažete tu čarovnu reč, ja odmah to nekako... Pazite, ljubav je pokretač u kosmosu broj jedan, to definitivno. I onda da bi ljudi, eto, ajmo da krenemo od nekih svakodnevnih, pogotovo kad su mladi u pitanju. Znate, kad je neko zaljubljen, on je u stanju svašta nešto da radi. Nije mu teško, recimo, da ode na vrh neke planine da ubere neko prvo cveće prolećno da bi odneo nekoj tamo izabranici sa svoga, ništa mu nije teško. Tako mu nije, još manje mu je teško da se malo pogleda u ogledalo i kaže joj kuku lele, vidi me na šta ličim, ova me neće ovakvog debelog ili već ne znam ja kakvog, sad ću malo se tu aktiviram, pa ću da uradim nešto za sebe. I eto vam... Da se stimuliše i da smrša, koliko im takvih slučajeva. Jesam na pravom tragu. Kako da ne? E, ali recite nam sad onu drugu, tamniju stranu te priče. Depresija. Kada taj neko sebe pogleda ogledalo, pa upadne u tu depresiju, jer se video na šta liči, pogotovo kad skine majicu, pa onako gogolišav, i vidi se da tu ovde visi, ovde ne valja, ovde ne, pa izmeri još neke vrednosti. Recite nam sada o tom nekom pogubnom spoju depresije i gojaznosti. Vidite, pre jedno 5 godina kad su psihijatri hteli da sarađujemo apropo gojaznosti i depresije, meni to nekako u tom trenutku nije se činilo možda baš pravi neki izazov. Boga mi je imao tada i 10 godina. Međutim, kako je vreme proticalo, ja sam zapravo videla što deblji čovek, lošijeg raspoloženja. I kažem ja mojim pacijentima na predavanjima, ljudi,
postoji nešto u stomaku, ja ne znam šta, neka hemikalija, ona ide u mozak i pravi depresiju. Ja ne znam šta je, ali ajde, valjda ćemo to da otkrijemo. Evo ja danas posle 10 godina znam šta je. Znate? Znam, evo sad ću da vam kažem. Pa kažete. To je moje predavanje sad u Vancouveru bilo. Na Svetskom kongresu dijabetesa rad, depresija kod mladih u Srbiji sa metaboličkim sindromom i deca nam imaju depresiju 32% gojazno deca, blagog stepena, 7,5% srednje teškog stepena. A šta je? Nisu ona depresivna što su sad ona tako ugledala sebe. Problem je upravo u onom masnom stomačnom tkivu. To je nešto iznutra. Iznutra. Dete može da ima i dobre porodične okolnosti i srećnu porodicu i da sve bude kako treba. Ali da roditelj vidi da je to dete tužno, da teško uči, da nema volju, da ne zna šta je. A dete ima samo taj stomačić. E sad ću da vam, odgonetem zašto je to dete depresivno. Pa depresivno je zato što se upravo malo prepomenuti oni faktori inflamacije, citokini, idu u mozak. Idu. I na nivou mozga presecaju stvaranje hormona sreće, serotonina koji nastaje iz triptofana i nema hormona sreće i tu nastaje toksična kiselina. U tom trenutku ta toksična kiselina onda dovodi do razaranja moždanih ćelija, umiranja čak jednog dela moždanih ćelija, apoptoze i čak ogoljenja nekih delova nervnih struktura, demilinizacije. A klinička manifestacija je depresija. I sad vidite koliko je to interesantno. To je veoma interesantno. To je mnogo interesantno i postavit ćete mi pitanje kako ćemo da lečimo. Odmah posle ovog uključenja. Ajde. Ajde. Izvolite. Ajde. Dobar dan. Želim vam prijatan dan vama i vašoj gošći. A, slažem se s doktoricom, mislim, ja nisam lekar, međutim, godinama, pošto sam bila prepuštena sama sebi i vodila sam borbu sama sa detetom u životu, negde me intuicija vodila, mislim, kad imam strašno nizak pritisak i htela sam doktoricu da pitam za surovu hranu. Ja negde, da kažemo, pomešam malo, da kažem, uzmemo naše sezonsko, da kažemo, šta imamo, jabuka, kruška, malo cvekla, malo spanaća, stavim vodu, semenke, mislim, one od bundeve, suncokretovo, laneno seme stavim, da kažemo, sve to sa meljem i dam da se popije. Prepodne, posle podne, barem dva obroka da budu sa voćem, povrćem i ako ga neće da ga tako smutim i da ga popijem. Šta sam htjela da kažem? Imam jako nizak pritisak, imam jaku tahikardiju, mislim, međutim, što kaže doktorica, imam taj stomačić i vodim borbu, ali kad imate problem, kad čuvate kući bolesnu osobu, kad ste vezani za kuću, meni je šetnja, da kažem, u prodavnicu sve pešaka, kolica i pešaka, mislim, to mi je negde da moram da ishodam. Ali kad dođete u godina s godinama, teško ide slabljenje. Šta je pitanje, draga gospođo? Hoću da pitam da li bi doktorica mogla da kaže, na primjer, šta bi ona preporučila, da kažemo generalno, mi kao ljudi šta bi trebali, mislim, da jedemo, jer obično kad hoćete da odete negde, da dobijete tu ishranu, jedni kažu hrono, drugi kažu ovo ne valja, ono ne valja, ne znate šta ćete, a kad dođete basnoslovno skupo, da padnete u nesvijest. Odakle vi zovete? Iz Beograda. Iz Beograda. Hvala na uključenju. Hvala vam na pitanju. Upravo cijela naša emisija će biti tako i koncipirana. Ja ću u drugom delu emisije pričati, znači mogu sad i kroz pitanje da odgovorim samo ukratko, polako, šta je mediteranska, ishrana. I zapravo, znate, ja propovedam mediteransku ishranu iz razloga, što već, da kažem, treću deceniju, 30 godina imam prakse kao endokrinolog, kao čovjek koji se bavi dijabetesom i predijabetesom. A znači u tim prvim godinama svog rada već je meni dat zadatak bio da ishrana bude nešto što je uključeno u moj rad. Tako da kada smo se odlučivali, moram pomenuti mog učitelja, profesora Predraga Đorđevića, koji zahvaljujem još evo i ovog puta, uvijek se treba sećati učitelja, jer mi ne bismo bili ono što jesmo da nije naših učitelja, nikad ne smemo da ih zaboravimo. Znači, kada mi je profesor tada pre četvrt veka dao oblast ishrane vezano kao čovjeku koji se bavi dijabetesom, tada moram priznati da nisam shvatala taj značaj, a danas sam vrlo srećna što sam u kompletnu priču dijabetesa uključila ovu ishranu. Mi smo tada to zvali ishrana bogata složenim hidratima iz voća, povrća i žitarica, bogata maslinovim monounsaturiranim kiselinama, siromašna životinskim masnoćama,
Znači, to je suština. I bogata omega-3 masnoćama iz riba, iz plavih riba, jer te omega-3 kiseline su mnogo važne, zato što one upravo malo prepomenute faktore zapaljenja, inflamacije, one na njih utiču, one njih smanjuju. One imaju povoljan efekat time i na zapaljenske sudove, krvne sudove i proces, recimo, vezano za infarkt, a indirektno i na depresiju, to ću posle da prosto sve vam povežem. Mm-hmm. Znači, pola kilograma voća, pola kilograma povrća jedemo zbog dijetnih vlakana i jedemo žitarice tipa hleb, od celog zrna ili zamene za hleb jedemo kao što je pasulj, sočivo, zatim i možemo da leblebija, možemo da jedemo druge zamene kao što su špageti, izuzetno zdrava hrana i to od belog, kako da ne, od belog brašna, ali je to durum testo, to je hrana koja ima niži glikozni indeks u odnosu na svu ostalu hranu. I danas možemo, to je neka istina koju ja uvek volim da prosto istaknem. Špageti su znači hrana koja manje diže šećer u odnosu na svu drugu hranu, a u tu grupu hrane koja najmanje diže šećer spada crni hleb, spada integralni pirinač i ječam uz špagete. Znači, to su sve zamene za hleb, kao što je recimo ika čamak, kao što je integralni pirinač i to sve možemo. Ovdje na poleđini ovog jelovnika nalaze se tablice zamene. Šta to znači? Gdje možemo da nabavimo mi to što držite u ruci? Ovaj jelovnik, prosto to imaju moji pacijenti, imamo ga u mojoj knjizi. Budemo praktični. Gledajte, mi sad gledamo ovo, pokazuje naš kamerman Nuši ovo što vi pričate. Međutim, znate, to ne može da se kako tako... Da bi se studiozno pogledalo da nabavimo knjigu Post put u život. Vi ste to uradili, jeste digresija mala, ali dobro, u temi. Dobro, kako da ne? Hrišćanski post. Hrišćanski post spojili jeste... nešto nespojivo praktično. Pa nije uopšte nespojivo. Pa jeste knjiga, knjiga je napisana sa profesorom Teološkog fakulteta Vladimirom Vukašinovićem i to je spoj znači teoloških nekih znanja o postu i mojih medicinskih znanja. Potpuno se slaže. Kompatibilno i to jeste suština. Jer ja sam shvatila da ono što propagiramo u mediteranskoj ishrani, znači voće, povrće, žitarice, maslinovo ulje, riba, da je to u stvari suština posta. I sve ono što smo uspeli da izlečimo i preveniramo i šećer, i infarkt, i masnu jetru po ovim mediteranskom ishranom, to isto možemo da uradimo hrišćanskim postom. Znači postom koji, i ovdje znate, pošto upravo se približavaju dani posta, prosto da kažem kad smo već dotakli tu temu, nekako smo se potrudili, to je bila ideja profesora Vukašinovića, kako se koji post približavao, profesor je meni davao, jer je sam se pridržavao toga i redukovao svoju telesnu težinu, Boga mi sigurno 20 do 30 kg za neki period godine, nešto dana. On je davao meni temu, ajde da sad napravimo, sad je božićni post, da napravimo jelovnik da mogu ljudi da se hrane. Na kraju svih ovih medicinskih poglavlja nalazi se i ta poglavlja. Recimo, božićni post, koji je isto urađen kao i ovaj mediteranski, sa 7 dana, sa tablicama zamene. Pa evo, sad se približava vaskršnji post, imamo tačno prilagođeno godišnjem dobu, šta trenutno imamo sezonski, šta možemo da nađemo da bi pacijentima bilo lakše. Pa onda Petropavlovski post, leti, je li tako, u julu mesecu i gospodinski u avgustu, kad ćemo da istaknemo neku hranu koja već sazreva. Sezonska koja sazreva u avgustu. Pa tu se u knjizi nalaze iza toga mediteranski jelovnik za žene od 1800 kilokalorija i za muškarce od 2000. Ovo sad što sam otvorila, ovo je nešto interesantno. Moram da pomenem, ovo je jelovnik za prevenciju bubrežnih bolesti, za dijabetesnu nefropatiju. Jo, toliko je tema, ne mogu sve da stignem ovaj digresu, ali polako. Ići nastavak. Kako da ne? Sad dajte da kažemo kad sam došla do ove tačke, prosto možda dođe... Znate kako kažu, u životu za sve dođe vreme, je li tako? Tako. Samo treba biti strpljiv i za sve dođe vreme. I nema ništa tajno što neće biti javno. Sve se to jednog dana ugleda svetlost dana. Pre 15-20 godina napravila sam dakle jelovnike za bubrežne bolesnike i za one koji imaju početnu nefropatiju u dijabetesu. Šta to znači? Vi znate da osobe koje imaju dijabetes imaju vrlo često oštećenja bubrega i da dolazi do gubitka i belančevina i da jednostavno proteinurija se ta javlja, ali zbog retencije azotnih materija počinje da im raste urea, kreatinin, bubrežna funkcija slabi. Ono što je opasno jeste hiperproteinska hrana. Ako jedemo mnogo proteina, mi bubrege stavljamo na veliki rad i dolazi nam do stradanja bubrega i konačno može da se završi hroničnom bubrežnom insuficijencijom i dijalizom. Malo pre mi je bila žena koja ima lupus, sistemski lupus erythematodes, bolest koju je dobila zbog stresa.
I u okviru tog lupusa ona sada ima hroničnu bubrežnu insuficijenciju drugog stepena. Uf. I postavlja ona meni pitanje, vidite kako se sve nadovezuje, ovo je bilo pre sat vremena na klinici. Ona kaže, nigde ne mogu da nađem šta da jedem. Šta? Svi mi kažu za bubrege, kaže, pa jedi, jedi ovo ili jedi, nigde nema. Ja kažem, gospođo, hvala vam što ste me podsjetili, postoji, evo jelovnik za bubrege, gde na poleđini se postoje tačno i namirnice koje su, koje imaju, koliko imaju kalijuma, koliko natrijuma, koliko kalcijuma, koja su ograničenja, tačno izbalansirano. I zato ovom prilikom prosto želim da pomenem ovaj jelovnik kao nešto veoma, veoma važno u prevenciji, znači dijabetesne nefropatije ili početne. A šta je suština? Ovde je, ovo je jelovnik sa malo proteina, gde smo ograničili i mesa i sireve. Znači, svi oni koji imaju probleme ili su gojazni, ili imaju predijabetes ili dijabetes, oni imaju mogućnost da dobiju dijabetesnu nefropatiju, a ima oni koji već imaju bubrežne. Tu moramo da smanjimo belančevine. Još nešto interesantno ću reći. Radeći mlade, 20. 30. godina, studente medicine, gojazne. Pošto sam ja doktorirala na temi bubrega, evo to sad prvi put kažem, to sam se jutros podsjetila, još pre 20 godina, mlada sam bila, imala sam 30. godina, radila sam neke enzime koji su rani marker dijabetesne nefropatije pre mikroalbuminurije, neki N-acetil, beta-glukozaminidaza, skraćeno se zove NAG. I mnogo su interesantni podaci. Jutro sam obećala ovoj pacijentkinji, možda sad i javno ne smem baš da obećam, ali bih voljela da u ovom mom životu taj doktorat uz malo neke dopune objavim kao jednu knjigu. Mislim da će biti na korist narodu, da ne sme da ostane samo ideja za mene. Evo, verujte draga mi, to jeste ideja. To su mi sada ideje, da te neke stvari naučne moram da približim ljudima i da tako pomognemo ljudima. Niste to pisali sebe radi i tako, nego ste i da to ostane da bi u jednom primjerku, ja moram to da pišem sada i to je neki moj zadatak. Vidite, i sad vraćam se na priču. Mlada osoba ima klirens kreatinina, koji nam je pokazatelj bubrežne funkcije, koji bi trebao da bude između recimo 80 i 120, ima 220. Ja pogledam, nisu sad, ona nema snižen klirens, da bubrezi propadaju ono do krajnje mere, ali ima nešto što govori da je to hiperfiltracija bubrega, da su bubrezi na opterećenju. I znate šta ja kažem? Vi mnogo volite da jedete sir, meso, mesne, a pa kaže, na tome živi. Pa rekao, znate šta time činite? Vi bubrezge stavljate na takav rad da će vaši bubrezi da stradaju. I onda, naravno, ne dam ja ovo je za neke koji već imaju probleme, ja dam onda ovu mediteransku, to je ova sledeći jelovnik o kome smo pričali, koji imamo za osobe ženskog pola od 1800 kilokalorija ili ako se radi o muškarcu koji je malo veće telesne težine, damo jelovnik od 2000 ili ti koji su sportisti 2500. Jednostavno, jer je ovdje izbalansirano. Znate koliko belančevine trebaju kad smo pravili ovo da iznose? Ako je recimo od 100%, ugljeni hidrati koji su iz voća, povrća i žitarica treba da čine negde od 45 do 50-55% ugljenih hidrati, voće, povrće, žitarice. Masnoće ne bi trebale da pređu 30%. Dobro. Od kojih imamo zasićene da ne pređu od životinske 8 porekla, one što su recimo suncokretovo bundevino ulje vrlo malo, znači to negde do 3 do 7% i najviše mono nezasićene maslinovo ulje. A belančevine ostaju 12 do 16% dnevnog unosa. Toliko je u ovim jelovnicima. 12 do 16 ili ovima koje su sad štampani. Sve preko toga? Sve preko toga opterećuje bubrege i mi jednostavno upravo dobijamo taj povišen clearance. Jednog dana će se pojaviti kao kod ove moje jutros pacijentkinje urea povišena, kreatinin povišen. Ako se primeni ovaj način, znači ako se čovjek restartuje, resetuje i krene, je li ima šanse da ne zaglavi pa ima takve, takve komplikacije? Ima šanse svakako da se mnoge stvari poprave. Pa evo pogledajte vi kao kad govorimo o osobi koja ima dijabetes. Vi dobro znate da se radi, onaj, sad pričamo i za osobe koje imaju dijabetes, onaj HbA1c koji zovemo glikozilovani hemoglobin. Svi ga zovu pacijenti prosečni šećer, je li tako? Tromesečni, tako. Međutim, šta to predstavlja? Vidite, taj glikozilovani hemoglobin, on pokazuje svaku sekundu zbirno za 3 mjeseca ili 2 unazad koliko su bili naši šećeri. Kako je to moguće? Pa evo kako. Šećer ujutru bude recimo 7, pa ode na 12, pa se vrati na 7, pa ode na 16. Naš organizam to sve pamti. Pamti. Pamte naše strukture bubrežne, one stradaju. Ali pamti i onaj hemoglobin koji se nalazi u crvenom krvnom zrncu.
običan tako hemoglobin. Tako se to iz krvi može tako vidjeti. Se. I taj hemoglobin, ako čovjek nema šećer, onda on ne trpi mnogo. Nema mnogo njegovog ušećerenja. Ja to prosto tako uprostim narodu. Pa da, narod razume. A onaj koji ima šećer 12, njemu se hemoglobin mnogo više ušećerio. Onaj koji ima 20, njemu se strahovito ušećerio. I što je veći šećer raznih sekunde vremenskih, veće je to ušećerenje tog hemoglobina. A pošto je njegov životni vek eritrocita, gdje se nalazi hemoglobin, od 60 do 90 dana, on je zapamtio sve unazad 60 do 90 dana. I on, znači, on ne može da nas prevari. Tu nema laži, nema. Nema. I šta znači? Ako je normalno da bude od 4 do 6 i neko dođe ima 8. I po. 8 i po. I sad, znate, nije dovoljno toj osobi reći, nije vam dobar hemoglobin, malo uzmite dijetu. Ovaj kaže, šta? Pa znate, ishranu malo uradimo precizno. Ja drugačije imam pristup. Ja kažem, vidite, ovako. Do 6 je normalno, ali svaki procenat više nosi 25% za slepilo i za infarkt. Julele kuku. Pa to je istina. Moramo da ne smo, moramo istinu da znamo. Znači, koliko vi imate? Umjesto 6, vi imate 8,5, 2,5. Hajde da pomnožimo matematika. Da, prosječni. 1% je 25% rizika, 52% su 50%, još ovih pola. Znači, koliko imamo? Mi tu imamo 62%. Ja kažem, vi imate 62% rizika za infarkt i za slepilo. Čekaj se, pomerimo. Pa, dođe, možemo se pomeramo, da, pomerimo, ali ako ništa ne učinimo... Naš narod kaže da je ovo dobro, odlična mera se, ako p, ne daje Bože, i pomeriš se s mjesta. Znate sami. Ajmo, molim vas. Imamo ovu obavezu koja se zove izveštaj o vremenu i posle tog uključenja laste, to moramo da poštujemo. To da jeste jedna obavezna disciplina u ovom programu. Nastavljamo priču, naravno, sve do 5 do 12, a onda ćemo se dogovoriti za nastavak priče, naravno. Sad ste došli, više sada ste postali član kluba ovde. I svako, naravno, ima pravo da iznese svoje mišljenje, vaše izuzetno poštujemo, naravno, pa ćemo da se vratimo priči odmah posle ovoga. Sponzor vremenske prognoze – saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji malo do umereno oblačno i svežije, u većini predela sa dužim sunčanim intervalima. Samo će na jugu i jugoistoku biti promenljivo oblačno ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar krajem dana i tokom večeri u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 6 stepeni, a najviša dnevna od 8 do 12 stepeni. U Beogradu svežije. Najviša dnevna temperatura do 9 stepeni. U četvrtak toplije, ali uz naoblačenje posle podne uveče sa kišom. Pre podne će duvati umeren do pojačan jugoistočni vetar u košovskom području jak. Na jugu Banata s olujnim udarima. Krajem dana i tokom večeri zahlađenje. I vetar u slabljenju i skretanju na severozapadni, dok se u brdsko-planinskim predelima očekuje sneg. U petak oblačno i hladnije sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, krajem dana i tokom večeri razvedravanje i vetar u slabljenju. Najviše temperature do 12 stepeni. Za vikend promenljivo oblačno, tokom subote bit će suvo i ostatno toplije s temperaturom preko 15 stepeni, ali uz umeren do jak južni i jugozapadni vetar. U nedelju svežije, ponegde će biti uslova za kišu. Dobro, Lasta, dobar dan, izvolite. Dobar dan vama i vašim gledocima. Lasta danas 2.3.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju bit će uključeno 534 vozila, a planirano 5.344 polazak. Do ovog uključena prema pristiglim informacijama svi naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđeni bez polazci. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratili Pariz, Beč, Cirih, Split, Ljubljana, dolaziće iz Liona, Milana, Pariza i Rijeke. Za dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledalcima želimo prijatelj dan putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključene, srdačan pozdrav iz Infocentra Laste. Hvala puno na ovom izveštaju. Odmah, naravno, ona naša svakodnevna mantra jeste voditi račun o saobraćaju, to možete za sebe da učinite i za one druge koji ni krivi ni dužni mogu da nastradaju zbog nečije neobazrive vožnje. Vežemo se, upalimo svetla, vodimo računa da dajemo migavce na vreme, pravimo neki razmak, prilagodimo vožnju u uslovima puta i zaboravimo sve brige kad uđemo u kola. Važne su ova naša deca pozadi koji su se vezala. A važni su svi ostali učesnici u saobraćaju. Toliko o tome i ovako vas molim,
To bar možemo da učinimo, a možemo mnogo toga da učinimo za sebe. Evo vidite sa nama doktorka Vesna koja nam polako približava dakle, ideje o tome kako treba i na što treba posebno da vodimo računa kada je zdravlje u pitanju i konačno ta pošast koja se zove dijabetes u globalnom smislu te reči, neka ne epidemija, neka pandemija je u pitanju koja je svet u pitanju. I tu ćemo također možda pričati o tom nekom globalnom marketingu kad je šećer i svi proizvodi koji se drže šećer u pitanju i o tom nekom dizanju tih vrednosti koje vode ljude direktno u bolest. Pre toga, naravno, izveštaj Automoto Saveza Srbije, pa se vraćamo u studiju. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prestanak kiše i slabljenje vetra u Podunavlju i Pomoravlju mnogome olakšalo vožnju i poboljšalo prohodnost puteva. Jedino je zbog slabih snežnih padavina na području Zlatibora i u planinskim predelima zapadne Srbije saobraćaj nešto usporeniji, a vozači u ovim područjima upozoravamo na moguću poledicu i na kolovoze koji su mestimično pokriveni raskvašenim snegom. U prepodnevnim satima moguća je slaba magla i jutarnja sumaglica na putevima u planinskim predelima, dok je vidljivost u ostalim krajevima dobra. Vozače očekuje i dobra prohodnost puteva, a povoljne vremenske prilike koriste i putari na pojedinim deonicama, nastavljaju sa započetim radovima, a na pojedinim saniraju novonastala oštećenja. Intenzivno rade i na sređivanju zelenog pojasa pored puta, popunjavaju rupe i saniraju oštećenja na kolovozu, a na pojedinim deonicama u toku su sanacije klizišta i stabilizacija nestabilnih kamena i kosina. Zbog toga javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače na potrebu za većom pažnjom u vožnji uz strogo poštovanje saobraćajnih propisa kako bi se omogućio bezbedan i siguran rad putara na tim deonicama. U toku su radovi na rekonstrukciji vrlo frekventnog puta između Čačka i Kraljeva od ukrštanja sa državnim putem za Kragujevac od Mrčajevca ka Kraljevu. Radovi se izvode u etapama u vremenu od 7 do 16 časova kada se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila uz pomoć odgovarajuće saobraćajne signalizacije i opreme. U satima pojačanog saobraćaja na deonicama gde su radovi dolaze do povremeno usporene vožnje u trajanju od 10 minuta. Počela je sanacija klizišta između Sivnice i Dučine, gde takođe vozači očekuju na izmeničan tok saobraćaja, slično i na mostu preko reke Trstenice između Brgula i Stubljina, gde su počeli radovi na redovnom održavanju mosta. Do 6. marta na autoputu između Dobanovca i Vodnja predviđeni su radovi na zameni elastične odvojne ograde u oba smera, zbog čega su u vremenu od 7 do 15 časova za saobraćaj povremeno zatvara brza i zaustavna traka. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duža od 20 minuta, a prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeležene su 94 saobraćajne nezgode u kojima je 28 osoba teže i lakše povređeno. Podsećamo vozače da ukoliko naiđu na nepredviđene zastoje ili usporenu vožnju, budu strpljivi za volanom i ne ulaze u rizična preticanja i obilaženja kolona. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. Dakle, mi smo gledali ovaj izveštaj. Hvala Automoto Savezu Srbije. Nabavite ono, trenutno na akciji 1600 dinara godišnje, a u svakom trenutku mogu da vam budu pomoći. Ne gubimo mi vreme. Post put u život, tu je, to može se nabaviti pošto je hrišćanski post u pitanju i kada rekli ste da u svim crkvenim radnjama može se nabaviti? Većina crkvenih radnji u Beogradu, u hramu Svetog Save, Svetoj Petki, našem hramu Kliničkog centra Sveti Kozmi i Damjan može da se nađe. Pored posta, znači i u mediteranska ishrana, to je važno da kažemo, imamo ishranu i kod štitaste žlezde, hiperhipotireoze, ishranu kod osteoporoze, menopauze, prevencije raka, ima svašta, gojazna, deca, interesantno. Molim vas sada ovih 5 minuta, koliko vidim, nešto manje od 5 minuta, ajte, što kažu političari, završna reč. Tako da poentiramo sa nekim uputstvom koje je onako suštastveno važno. Da, pa ja bih možda da onoj gospođi nismo možda dovršili pitanje, samo jednu kratku edukaciju, ja obećavam, doći ću ja ponovo pa ćemo nastaviti ovu priču, ali samo kratku edukaciju. Znači, kad je u pitanju hleb, rekli smo šta da jedemo. Od mlečnih proizvoda izbjegavati punomasne sireve, punomasne kačkavalje, kajmak, pavlaka, denka, sir. Mleko može, ali da gledamo da bude ne ono 0%, nego 1%.
1%, znači 1 do 1,5%, jogurt, kiselo mleko, slatko mleko, ističen kefir kao mnogo zdravo nešto i prosto ajde jednu poruku, da to će biti jedna poruka. Ima sad u Beogradu i po Srbiji ovog kefira koji se prirodno pravi, znači gljivica kefira. Ko god ima gljivicu kefira, da neka zapaki. Ne baca, neka daje. Ja, moja neka sad ideja, ajde da zarazimo Srbiju kefirom, ajde da budemo zdraviji narod, pa zaista, jer znate šta, kefir sa Kavkaza kaže da su ljudi dugovočični do 90-100 godina, jer nam kefir, pa ima, kefir ima probiotsku kulturu koja nam jača imunitet, koja sprečava i autoimune bolesti i dakle, karcinom i sve teške bolesti. Znači, kefir predlažem kao nešto veoma zdravo, a može se praviti od mleka 1,5. Ako imate onu kulturu, nabavite, ima je po Beogradu, širi se. Ja sam lično juče donela 3 i dala mojim pacijentima sa najnižim leukocitima i sa ugroženim imunitetom. Ja to prosto i pijem i delim. Idemo dalje. Znači, idemo kiselo mleko, slatko, ali kažem jogurt ili kefir, nemasni sirevi, oni obrani na pijaci od mleka, znači obranog, tako i kačkavalj je. Može onaj ne 45, nego 25%. Kada je u pitanju meso i mesni proizvodi, da smanjimo prosto svinjsko meso i svinjske prerađevine, ali da jedemo čureće, čuretinu, piletinu, ribu rečnu i morsku, od morske ribe, posebno plave ribe, dubokih mora, haringa, skuša, tuna, losos. Od suhomesnatih proizvoda može da bude pireća prsa, čureća prsa, može da bude znači neki narezak goveđi ili recimo konjski, to sve možemo, sardina, tunjevina odseđene od ulja, papeline, sitne ribe, znači pečene u rerni, bogate kalcijumom zbog osteoporoze, znači to je generalno vezano znači za ribu i za mesne proizvode. Od ulja, suncokretovo ulje, smanjiti ga prosto, možda za neka kuvana jela, maslinovo ulje da se njima preliva salata da se dodaje na kraju bez kuvanja. Prženja. Bez prženja. Ako hoćemo da ispržimo, da imamo jednu flašu onog ulja od koštica grožđa koje podnosi visoku temperaturu, znači da možemo ako neka dete zatraži nešto da se isprži, da to koristimo. Da koštunjavo voće, orah, badem, leštik imamo uvek sa sobom u jednoj maloj kesici, da kad nam padne šećer, jemo reaktivnu hipoglikemiju, da ne krenemo da jedemo kifle, kroasane i znači, neke slatke stvari, nego da uzmemo 2-3 badema i time ćemo da unesemo te mononezasićene masnoće kojih ima pored ovih ulja, ima ga u orahu, bademu, ima ga u susamu itd. Znači, rekli smo voće, povrće, žitarice. Nisam rekla da ovde, kada recimo imamo povrće A i povrće B, povrće A je manje kalorično, B je više kalorično. Ako vam za ručak piše 200 g karfiola, vi možete 200 g karfiola da zamenite sa 200 g kupusa, plavog patlidžana. To su zamene. To su sve zamene, je li tako? Povrće B, kao što je recimo cvekla, ona se menja sa šargarepom, sa graškom, sa crnim lukom i pravit ćemo zamene. Znači, rekli smo mlečno povrće, voće, sve smo to rekli, mesno, pa otprilike to je suština. Šta da pijemo? Da pijemo znači, vodu, i da jedemo voće, to je recimo jedna od poruka, ali možemo da pijemo i čajeve kao što je zeleni čaj koji je antikancerogen ili naša nana, zatim neki domaći mešani čajevi, možemo to zaista isto da koristimo, gazirane slatke napitke zaboraviti, jer moramo da znamo kad popijemo čašu Coca-Cole ili čašu nekog drugog slatkog napitka ili pojedemo kolač, da naš insulin ide sa 20 kod mršave recimo osobe, otiče na 40, ali kod goje znači sa 30 ode na 130. I tu je ta suština hiperinsulinizma o čemu ćemo pričati sljedeći put jer ne možemo sve to da dotaknemo. Poruka bi bila znači da pored ove hrane za telo mislimo i na hranu za dušu. To je? Približava se, pa to je širenje ljubavi i to je praštanje i to je ta neka lepota života. Za one koji poste, dolazi post, pa će imati šansu da i u postu dobiju jedno duhovno smirenje, duhovnu ravnotežu, da nemaju stresa. I to, i u to ime, ja sam vama ponela nešto da vam poklonim, što će vam biti na korist. I za one koji postajali, koji imaju i malo možda koji kilogram viška ili dijabetes, ovo je patent koji sam ja patentirala pre 20 godina. Je tako? To je dakle musli namenjen gojaznosti pre dijabetesu i dijabetesu. Jedini musli koji nema ništa slatko, nema suvog roća, suva banana, nema. Ima sušena jabuka. E? Ima u njemu znači badema, susama i ima flokovanog zrna ovsa, ječma i raži. Nekad ga je proizvodila Florida Bell i zaštićeno ime je Dietalis. 10 godina je bilo u mojoj fioci.
Ja se zahvaljujem i firmi Zrnko, Orgon, kojima sam ja dala poverenje, prosto jer sam videla da imaju organski proizvod i pod njihovim brendom se on danas evo proizvodi. Ja vam prosto dajem da probate. Vesna, hvala vam puno na današnjem druženju. Došli smo do kraja ovog drugog poluvremena ove emisije danas. Mislim da vam je jednako bilo zanimljivo i korisno i jako važno da ste sve ovo danas čuli. Nastavit ćemo naše druženje, dogovorit ćemo se kada, zavisi od vaših obaveza. Naravno, vi sad putujete, tako? Ja sad putujem, da, da jedno putovanje u Grčku, jedno pokloničko putovanje. E, pa lepo. Pa po tom povratku ću vam doći. Doći ćete, naravno, i javit ćemo vam na vreme da to sve znate. Do sutra želim vam zaista lepo popodne. Uživajte. Hvala vama.